eso ni es bajo. De ser y vracharse. Da, Tina, se cuente. Cuente, bro. Šta mi jebeš sad, jebali smo se na minus 5, šta je sad? Ej, i šta sad? Pa šta sad, da bude u stilu, eto. Ko, kakvom stilu, šta? Pa jesmo džanki, jesmo narkomani, će biti u stilu, ajde, dođi. A šta pričaš ti? Šta, zašto mi džanki, zašto smo mi džanki? Zašto smo mi džanki? Zašto, ko to kaže? Što si zabavna, što si zabavna, nastavi, nastavi. Mislim, tema mi je zabavna. Znaš, ti baš i ne, tako, sjeda, bez zubiju, s područnjacima. Ne brinu se, ne bi te ja štapom dirao. Dragi moj, tvoj štap odavno nije u funkciji. Oooo, vidim, sise su opale, kumor je ostao, bravo malo, bravo malo. Uvijek sam se ložila na to, bravo malo. Koji ti je kurac je bože? Sviđavanje, mene je sve. Da, ja sam nakonatka kurvetina, ali može na meni tako sviđavanje. Sve si rekla, sve si rekla. Pa dobro, ali glupa nisam. O, to već ne znam šta bi te. Ajde, dobro, ja sam narkomanska kurvetina. Ba, i drolja si, i lupežica si. Svašta si ti nešto ovako, ali znaš šta, ovo, kako se kaže, sublimira narkomanska kurvetina nekako. Dobra, ajde, brutalno si. Vidiš ovu tu curu u plavoj majici? Spoj. Četvrti red. Vidim. Ona je išla sa mnom u školu. Bili smo se čak okej. Okay. Ovaj tu frajer, u naučalama je bio, je moj kolega s posla. Jel ti možeš vjerovat da se oni meni jave samo kad smo face to face? Aha, šta, gospođica bi ono, duboki naklon? Pa ne bi duboki naklon, a misli šta si oni umišljaju? Pa umišljaju se da si ona što bi se jebala da ju ne uđe. Eto šta si umišljaju.